Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše 177. druženje. I u ovoj emisiji govorimo o zanimljivim temama i gostima. Ko su moji, a i vaši gosti, pogledajte u kratkoj najavi. Kratak EPP blok, pa se ponovo vraćamo u studio. Vreme je za novi ritam. Gledate Ritam grada. Veliki izbor svih vrsta torti. Vreme je za džez. Atlas, prvi vratni pršljen. Zdrava hrana. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Butik Nenikul. Nenikul. Muška, ženska i dečija garderoba po najpovoljnijim cenama. Samo kod nas možete naći Agres brand. Kupite kvalitetnu garderobu po pristupačnim cenama. Butik Nenikul, Stara Pazova. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure. Nega kose botoksom. Trajno ispravljanje kose. Profesionalno šminkanje. Za sve vaše najvažnije trenutke. Nadogradnja i izlivanje noktiju. Privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit. Šišanje svećom. Najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi. Ćirila i Metodija 26 310 052 i 06382 11594. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote Mimi. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Pozdravljaju vas braća Krstić. Nešto jako lepo vidite u kadru, nešto ćemo morati kasnije i da probamo. Zahvaljujući moji gošći Miluška Bako, dobro mi došli. Hvala, bolje vas našla. Kako nam se zove ova lepa torta? Baron torta. Baron, sastav? Kore su sa kakaom, fil čokoladni i maline. Morat ćemo kasnije malo i da je probamo. Naravno. Recite mi ove cvetove što ste napravili, to je isto vaših ruku delo. Ja sam mislio da to negde kupljeno, međutim, ne, vi to ja pravite. Ne, to ja pravim, da. Cveto od fondana. I žice. Jedemo, ali da opratimo pažnju i na žicu. Jer malo ima. U svakoj toj latici ima žica. Da bi mogli. I Stari Pazove mi dolazite, gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu Miluška Torti da se o svemu informišu. Kada je u pitanju dogovor, mora da postoji. Naravno. Cena, kako se dogovarate sa mušterijama? Sve po dogovoru, znači zavisi od ukusa torte, od dekoracije, težine dekoracije, da li je dečija, da li se nešto crta sa šlagom ili idu figurice, znači sve po dogovoru. Kod vas je malo specično, ne ide na kilu nego... Ne ide na kilu nego ruke plus materijal. Znači... Dobro, znači mi donosimo ili možemo i naš materijal da donesemo uz dogovor i tako nešto. Da, što nam preporučujete da probamo kada su torte u pitanju što možda nismo probali, a što je po onako vašem mišljenju jako dobro? Pa ne znam ja šta ste vi probali, a šta ne, ali eto probat ćete sad ovu Baron tortu, pa za dalje ne znam, možda neka čoko moko sa plazmom ili ne znam, Moskva ili ima raznih. Dobro, sva slavlja, ili tako? Kada su sva slavlja, možemo kod vas da dođemo, rođendani, imendani? Može za sve. Venčanja? Naravno. Koliko vam bi bilo potrebno da napravite ovako? Ovako remek delo, rekao bih.
Pa dobro, cvetiće sam 2-3 dana ranije pravila, to mora da se osuši, a tortu, ne znam, 4-5 sati možda treba da bude gotova. Vi ste bili naša koleginica, radili ste na slavačkom programu, birali ste hit dana, nedelje ili tako? Nedelje, tada je bilo nedelje još pa meseca. I eto se slušalci javljali, glasali, jesam, jesu imali neke posebne želje, muzičke želje. Pa bilo je kad je bilo i želja, bilo je kad je samo glasanja bilo. I onda, posle toga, otkuda je interesovanje za torte, za ovaj zanat? Udala sam se, došlo deca, torte za decu i tako krenulo. Zašto biste vi kupovali tortu i naručivali kada možete sami da je? Da, vidjela sam da mi to ide jednostavno i vidjela sam da u tome uživam. Znači, jednostavno to sad volim da radim. Odmor za dušu mi je to. U svaki posao. I svaki zanat mora da se voli. I kad se s ljubavlju sve radi, ispadne ovako nešto. Da, i lakše se radi kad je s ljubavlju. Miluška, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vam. Budite i dalje vredni. Gledaoci mogu da posete vašu Facebook stranicu Miluška Torte i da, da kažemo odmah gledaocima da ne može isto da se sad ovakva napravi. Može slično. Slično, ali identično ne. Hvala lepo, prijatelji, naše emisije vas pozdravljaju. Budite vredni i sve što nam je potrebno kada su torte u pitanju, možemo da se obratimo vama, da. Adresa. Baštolanska, 46. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala vama. Dragi moji, gledajte emisiju U ritmu pazove. Pozdravlja vas Rade Radivojević. U našoj zemlji koja je ozbiljan reprezent kvaliteta i opšte džeza u našoj zemlji. Kao takav predstavljamo našu prestonicu, pošto u našem imenu, u naslovu našeg sastava je ime Beograda, Belgrade, I tako nastupamo po inostranstvu i zaista poprimamo prilično lepe čestitke i dobre uspehe postižemo i nadam se da ćemo tako funkcionisati i nadalje. Osam članova benda, sve trebalo bi sedam, ali... Jeste, sedam članova benda je za Dixieland norma koja se uvek poštuje jer ima zadati broj i vrste instrumenta koji takav orkestar mora da ima. Četvoro u ritam sekciji i tri duvača i to ne bilo koje. Mora da bude klarinet, mora da bude trombon i mora da bude truba. Oni prave boju svakog Dixieland orkestra. Kad god vidite neke drugog duvača u nekom Dixieland sastavu, znajte da to nije precizno ni muzikološki, ni prosto umetnički, nego je to neka vrsta kompromisa. Ali mi se trudimo da izvučimo i izgledamo na koncertima onako kako se to radilo na trotoarima New Orleansa pre više od 100 godina. Svaki CD, DVD je za sebe, ali da se vratimo pre dve godine, interesantan CD, odnosno uradili ste i pesme, starogradske pesme ste uradili. To je naš kompakt disk izdat 2012. godine koji se zove Nacionalno blago. Dakle, naša starogradska muzika je zaista nacionalno blago naše zemlje. Ali sada niko nikada nije to rearanžirao u ovaj stil. Bilo je pojedinačnih pokušaja, ali CD Nacionalno blago ima 12 najpoznatijih i najpopularnijih starogradskih pesama rearanžiranih kao Dixieland. Zanimljivo je kako je to nastalo. Etnomuzikološki posmatrano, gradska muzika nastaje ukrštanjem različitih influenciji, različitih ljudi, različitih krajeva koje dolaze u neki grad. Tako je nastala stara gradska muzika na tlu, ali u našem tlu. Ali u isto vreme, u nekom drugom gradu, na drugom kontinentu, jako daleko odavde, dakle na jugu Amerike, nastajao je Dixieland kao gradska muzika. I ispostavilo se upoređenjem, sada malo muzikološki, da su te kompozicije veoma slične. I zato je bilo lako aranžirati našu starogradsku muziku u stil gradske muzike sa nekog drugog kontinenta. Koliko ste sluša džez u Srbiji? Nažalost, nedovoljno, ali se mi trudimo našim koncertima, džez festivalima po kojima nastupamo i našim solističkim nastupima da privolimo što veći broj običnih slušalaca da počnu da slušaju vrlo jednu, kako da znam, važnu muzičku kategoriju, važan lanac u muzici današnjice. Pored muzike, pored džeza, na sceni je i ples. Tako je. Beogradski Dixieland orkestar je prvo jedini orkestar ove vrste na čitavom Balkanu, što je dosta retko. Ali da bismo mi neku muziku koja je stara 100 godina i koja više ne može da bude in,
napravili što atraktivnijom, mi smo našem muzičkom sastavu pridodali muzičku trupu koja se zove The Dixie Dance Show, koja ima od 10 ili 12 članova, zavisi, i koja zajedno sa nama na koncertima u stvari plešu plesove koji su se igrali u to doba i za koje ova muzika u stvari tada i pisa. Tako ste i obučeni? Tako smo i obučeni. Igrate li vi? Kad kada, da, vrlo često. Bili ste i u Sremskim Karlovcima, dobro ste prošli, zadovoljni ste? Naravno, to je velika fešta, to je on, berba grožđa, tu su svi veseli i svi su naravno prepoznali lepo to što radimo. I vrlo smo lepo primljeni, to je uvek tako, narod voli da sluša ovo što mi radimo. Mnogo bolje prolazite u inostranstvu, barem kada je zarada u pitanju? Mislim da su zarade prilično slične, ali je uvažavanje kvaliteta našeg orkestra sasvim drugačije na zapadu. To se prilično ozbiljno konotira. Imali smo prilike da rame uz rame sviramo sa najboljim sastavima ove vrste u Evropi i osim što ni malo za njima ne zaostajemo, ispostavlja se da je muzički kvalitet pojedinaca u našem orkestru akademski je inače, ali zato na vrlo velikom nivou kada je u pitanju komparacija sa džezerima negde drugde. To se ozbiljno čuje i mislim da to publika nepogrešivo procenjuje. Tako da smo se veoma često sretali sa situacijama koje su prosto nemoguće, čak ni u džezu tamo. A to su stojeće ovacije koje mi doživljavamo posle naših koncerta. U Švedskoj su nam rekli da je to normalno za, ne znam, kad Bergman napravi predstavu u Dramaten teatru, onda je posle predstave to, jel? Ali kaže, za džez to nije bilo obično i na našem koncertu tamo pre jedno 5-6 godina svi su poustajali. I organizator je šokiran, kaže, ja 40 godina vodim ovaj festival, ovo mi se nikad nije dogodilo. Da je to pojedinačni slučaj, ni po jade. Ali i u Francuskoj, i u Nemačkoj, i u Bugarskoj, i u Mađarskoj, svugde je isto. I presrećan sam zbog toga. Šta nas očekuje u narednom periodu? Promocija ovog CD-a, nadam se da će otići u neverovatnom tiražu od 15 primjeraka. I planiranje novih gostovanja u Evropi za 2016. Da li mladi se interesuju za džez, da li hoće da ga sviraju i slušaju? Naša misija je u stvari animiranje mladih da što više slušaju džez. Nema ih baš dovoljno, ali se mi trudimo da uz pomoć Sekretarijata za kulturu grada, pojedinih institucija, pravimo koncerte opšteg karaktera na kojima će ljudi moći da čuju džez koji je komunikativan i tako ga prihvatiti. Onda će lakše sa prve stepenice doći na drugu i na treću. Hvala što ste bili. Najlepše hvala. Moj gost, želim vam puno uspeha. Savet svim gledalcima da saslušaju i da uživaju. Da, ovo je muzika koja je pisana za zabavu, tako će da će biti igriva i vrlo opuštajuća. Dixieland zovu muzika sreće. I sasvim je sigurno, kogod ovo posluša, shvatit će da je to istina. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Oh, najlepše hvala. Želim vam sve najbolje. Ja bih voleo da ovaj CD također poklonim u znak zahvalnosti što sam bio gost kod vas. Hvala lepo za najbolje. Hvala vama. Ja sam Sanja Papić, a vi gledate emisiju U ritmu grada. Poštovani gledalci, u narednim minutima o fizikalnoj terapiji, moj gost, Volović Dragan, primarius, lekar specijalista fizikalne medicine i rehabilitacije. Dobro mi došli. Bolje vas naša. Pričat ćemo o atlasu u prvom vratnom pršlinu. Nameštanje atlasa je specifična metoda. Slažem se. Nameštanje atlasa je nešto što se sada jako pojavljuje u okvirima lečenja i spada u alternativnu metodu lečenja i ona se izvodi u balans medici. To je ordinacija koja je posvetila jedan čitav segment lečenja na ovaj način. Atlas, prvi vratni pršen, to je najznačajniji pršen koji je najviši, najtanji i najlakši i on praktično čini spoj glave i ostatka tela. Prvi vratni pršen atlas je nosač praktično glave i čini kontakt glave i ostatka tela. Izmešten atlas je jedna vrlo značajna stvar koja se dešava i kojoj nema adekvatnog objašnjenja za sada. I ona uzrokuje brojne nadražine fenomene tipa glavobolje, vrtoglavice, omaglice, nesvestice, lošu funkciju mozga, gde se dešava gubitak pamćenja, smanjeno pamćenje, smanjeno funkcionisanje i mnogi ljudi od toga danas pate baš upravo zbog ovog problema.
Dijagnostika tog problema se vrši na više načina. Jedan od načina je koji je najmoderniji, to je znači primjena nuklearne magnetne rezonance koja detektuje taj poremećaj i ona praktično može da nađe kod velikog broja ljudi taj izmešten atlas i on je praktično kod 98% ljudi jedno stanje koje je prisutno. To stanje se pogoršava zbog raznih problema i raznih udara, padova, tokom porođaja. Znači, uzroci su brojni koji su mogući, međutim, nema adekvatne potvrde oko toga. Da bi se konstatovalo mogućnost nameštanja jednog takvog atlasa, vrši se prethodno dijagnostika jednostavnim tehnikama ispitivanja pokretljivosti i bolnosti u tom segmentu i iza toga može da se pristupi nameštanju atlasa. Evo da nam pokažete gde se on nalazi i mi imamo vrtoglavicu, imamo neki problem ili tako, boli nas taj deo vrata ili tako. To su neki prvi signali da nešto nije u redu kada je u pitanju atlas. Kada se ovaj prvi pršten tu izmesti, ovde okolo su problemu, znači strukture koje se nalaze, najbliži su ovi nervi oko njega, prvi i drugi cervikalni nerv, koji najviše utiču u regulaciji cirkulacije donjeg dela glave, znači predela očiju, predela ušiju, usne duplje i tako dalje, obraza, tako da postoje senzacija u tom segmentu kada je ovaj izmešteni atlas izazvao veće poremeće. Praktično svi ti poremeće su najviše tipa nadražaja i zbog toga se javljaju vrtoglavice. Vrtoglavice koje su najtipičnije za ovaj problem atlasa nastaju prilikom okretanja glave, levo-desno, znači onda nastaju nagle vrtoglavice. Mnogi od pacijenata imaju baš takve vrtoglavice. Zatim postoji izražen bol u kičmenom stubu u vratnom segmentu, mada taj bol može bude prenešen i duž ostatka kičmenog stuba. Ovdje imamo jedan model, znači kičme u jednom normalnom izgledu i stanju, veličini, kao što je i kod većine nas, tako da vratni pršten kao voditelj tog poretka, on se nalazi na vrhu i izaziva slaganje svih ostalih pršenova prema njegovom položaju. Kada je on izmešten, onda znači posledično svi ostali kičmeni pršteni imaju probleme i mogu da izazovu probleme u porođaju, mogu da izazovu razne simptome. Znači, čak i bol u slabinskom delu kičme može biti ili u leđenom delu kičme može biti uzrokovan problemom u prvom vratnom pršenu. A prvi i osnovni znak je znači bol i kočenje u vratu i u ramenom pojasu. Vrtoglavice koje se javljaju, one idu često u napadima i to nije uopšte lako podneti, čak onesposobljavaju osobu da može da se kreće. Sljedeći problem je glavobolja. Glavobolja obično počinje u tom segmentu, baš oko tog vratnog pršljina. Ona se širi preko glave, preko krova čitave lobanje, sve do čelnog dela ili temenog dela i te su glavobolje tipične za ovaj problem prvog vratnog pršljina. Osim toga, znači, tu postoje omaglice, praktično one su posljedica oslabljene cirkulacije u potiljašnom delu, zadnjem delu vrata i onda je slabija ishrana malog mozga i potiljašnog dela mozga koji tumači vid, ono što vidimo, tako da ljudi vide, ali nije im jasno tumačenje toga šta je i posle nameštanja atlasa naglo nastaje jedno poboljšanje koje se baš primećuje kao poboljšanje u vidu. Znači, dešava se poboljšanje koje se manifestuje jednom jasnoćom u glavi, bistrinom, olakšanim funkcionisanjem i pamćenja i drugih funkcija. Kako nameštate pršljen, je li to bolno? Pa nameštanje samog atlasa nije bezbolna metoda. Taj bol je sasvim podnošljiv i prihvatljiv i da bi se stvarno namestio atlas mora da se oseti izvesna doza bola. Taj bol uopšte nije veliki, ta tehnika se sprovodi i metoda koju ja primenjujem je sprovedena preko pola miliona ljudi u svetu i primenjuje se i kod male dece. Znači, dete iznad 12 godina je prihvatljivo da se namesti u ordinaciji i iza toga nastupaju odmah poboljšanja. To je ono što je najveći kvalitet ove metode. Znači, u 30-godišnjoj praksi lečenja problema duž kičmenog stuba, ovo je jedna od metoda koja je najkvalitetnije i trenutne rezultate dala do sada u tome, u praksi. Loše držanje, dugo sedenje, također izaziva bol.
i takođe možemo zbog toga doći kod vas. Da, da, svakako, kome nije baš sasvim jasno, sve može napraviti konsultaciju, postoji mogućnost javljanja preko sajta Balance Medike gde se postavio pitanja i na ta pitanja vezano za tegobe koje postoje, može da se dobije neki odgovor. Najčešće potrebno je da se napravi na konsultacija da bi se te tegobe izdefinisale i na osnovu toga da se odredi koliko je potrebno ovaj tretman da se uradi. Znači, svi bolni sindrome kičme praktično mogu da se koriguju sa nameštanjem atlasa. Nije reakcija uvijek ista, individualna je kod većine osoba i taj period oporavka, ali praktično veliki broj njih može da ima pozitivan efekat od tretmana. Šta savjetujemo gledalcima? Pa, savjetujemo da čuvaju svoje zdravlje. Atlas je vrlo interesantna metoda nameštanja po onoj metodi koju ja koristim. Može da da velike efekte i ako žele da naprede svoje zdravlje opšte, da smanje svoje bolove ili da ih eliminišu, moraju da budu aktivni, moraju da budu fizički prisutno aktivno, u stvari da koriste vežbe i te vežbe su neophodne da bi se podržao posle ovo stanje kad se namesti jedan izmešten atlas. Manje da sedimo, više da hodamo, da odnosno i pazimo i kako sedimo? Da, priroda čoveka jeste da se kreće. Kada se on kreće, onda dolazi do slaganja tih unutrašnjih elemenata stabilnosti i zdravlja i neophodno da se kreće. Onaj ko se ne kreće, on ne može to da učini, taj prirodni proces u organizmu ne čini ga i ne može da dođe do poboljšanja i otpornosti organizma. Sam metabolizam koji se aktivira redovno i stalno, on je onda ispremniji na bilo kakav spoljni uticaj da da odgovor. Ukoliko je neko neaktivan, on samim tim i svoj metabolizam snižava i daje manju otpornost organizmu. Do kraja septembra akcija u Balans Medici. Možemo je potražiti na Facebook stranici, na internet stranici. Svaki. Hvala što ste bili moji gost, prijatelji, naše emisije vas pozdravljaju. Hvala, divno. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Svake srede u 18. Pozdravlja vas bend Nežni neizbežni. Poštovani gledalci, u narednim minutima o zdravoj ishrani, o bilju. Željko Vukin, moj vaš gost, u pitanju je zdrava hrana i kompanija Zdravo bilje. Dobro mi došli. Bolje vas našao. Hvala na pozivu. Dolazite mi iz Beograda. Da. Recite mi gde možemo da kupimo sve vaše proizvode? Pa, naši proizvodi su zastupljeni u velikom broju, uglavnom prodavnicama zdrave hrane. I imamo u apotekarskim ustanovama Janković u Novom Sadu, njihovoj mreži apoteka. Trebalo bi od nedelje da krenemo sa Artemisinom u Ermi, to je veleprodaja farmaceutske industrije. Zatim u veleprodaji za one koji imaju radnje zdrave hrane u veleprodajama Nutricija, Makrobiotik i može na našem sajtu, znači ili Facebook stranici zdravobiljebg.com ili na Facebook stranici Artemisinin Beograd, tako da može i tako da se naruči, a one koje nemaju u blizini neku radnju možemo da pošaljamo po uzećem. To je nešto novo, kažete pametna bomba za rak. Pa jeste, to su Artemisinin, to je ekstrakt biljke slatke peline. To je biljka koja se koristi već jedno preko 2000 godina u drevnoj kineskoj medicini, a i pre 30 godina je priznata kao lek protiv malarije u Americi. U zadnje vreme, na Vašingtonskom fakultetu, kada su ispitivali kao lek za malariju, otkrili su da ima izuzetno dobre efekte za uništavanje kancerogenih ćelija. Zato su i nazvali pametna bomba za rak. Pogotovo kod kancera, leukemije, raka dojke, gde se nalazi velika količina gvožđa u ćeliji, povećanje u odnosu na zdrave ćelije. Kod leukemije to povećanje gvožđa 1000 puta veće. Kod raka dojke 15 puta veća koncentracija gvožđa u samoj ćeliji. U kontaktu s artemisininom dolazi do njihovog uništavanja, do oslobađanja kiselnika i do uništavanja kancerogenih ćelija. Zato su i oni nazvali pametna bomba za rak, zato što deluje samo na zaražene ćelije. Znači, za razliku od svih ostalih poznatih do sada
klasičnih načina lečenja kancera, hemoterapija, zračenja, operacija, gde dolazi do uništavanja i zdravih ćelija, artemisinin deluje samo na zaražene ćelije. A zašto nam onda doktori preporučuju zračenje, hemoterapiju, a ne vaš preparat? Znate šta, preparat je relativno nov. Kažem, on je tek pre 30 godina otkriven, priznat u Americi kao lek protiv malarije. U zadnje vreme su oni, slučajno je otkriveno to i verovatno da će ovo biti najveći slučajni pronalazak u medicini u ovom veku. Sasvim slučajno došlo do toga, a taj farmaceutski lobi, mi znamo koliko je jak i koliko košta ta jedna hemoterapija, pogotovo na zapadu, tako da ovo što propagiraju američki lečnici, lekari, da je to, da treba da bude najjeftiniji lek za rak, to je direktno ono što se kosi sa njihovom farmaceutskom industrijom i to, tu nastaju problemi oko njegovog priznavanja. Možete li da živite od svog rada? Pa, eto, borimo se. Teška su vremena kao i svugde, ali eto, borimo se, pa radimo neki posao koji nama daje snage. Znamo da pomažemo ljudima, da ih uvodimo u neki novi način ishrane, zdravog života. Ja sam inače inženjer poljoprivrede, pa mi je to dostupno, ne radim samo ovo sa trgovačke strane, znači radim nešto što je meni poznato i nešto što želim da približim ljudima, neke biljke koje su Bogom dane, koje jako mnogo mogu pomoći ljudima u njihovim zdravstvenim problemima ili uopšte ljudima za podizanje imuniteta i zdravog načina života. Priznaćete da se mnogo toga nudi i mnogo toga ima na tržištu. Kako će vaš kupac znati da je to dobro po njegovo zdravlje? Pa znate šta, ima puno preparata. Mi je, ako... Ajde sad da pričamo o nekoj težim bolestima. Znači, ovde konkretno mi smo počeli da radimo nekim preparatima koji se koriste u borbi protiv raka. Rak je bolest koja izaziva stres, izaziva ishrana, izaziva loša sredina, nezdrava, zaražena. Mi ne možemo sada da se preselimo na planinu pa da živimo svi zdravo pored izvora na čistom vazduhu, ali definitivno možemo da se trudimo da izbjegnemo stres i da se bavimo zdravom hranom. Artemisinin nije lek za rak, ja kažem, to je samo jedan od mnoštva preparata koji se koriste u borbi. On može, u odnosu na sve ostale preparate, on je do sada pokazao daleko veći efekat nego svi biljni preparati zajedno. Tako da je to neka snaga koja nama daje, uliva poverenje za dalji rad. Vaše bilje nema loše efekte, a vrlo je bitno da se ono kosi, suši, melje i da je što brže se stavlja ovako, jeli ovako pakuje i da može da pomogu. Jeste. Naravno, ovo je ekstrakt biljke koji je 98% čist, taj artemisinin koji je zdravstveno najviše pomaže. Zatim imamo pšeničnu travu, ječmenu travu, lucerku, to su biljke koje se suše do 42 stepena Celzijusa, da bi ostali sva hranljiva svojstva bi ostala u toj travi. I taj proces koji ide od košenja do pakovanja prođe samo nekoliko sati, tako da je to nešto što je najbitnije da bi se zadržali svi kvaliteti same biljke. Predlažete da jedemo što više sirovu hranu i hranu punu hlorofila. Hlorofila, naravno, zato što hlorofil utiče direktno na povećanje hemoglobina, na hemoglobin, na povećanje hlorofila, na povećanje kiseonika u krvi. Mi ako imamo ćelije koje su dovoljno opskrbljene, imaju veliki procenat kiseonika u krvi, znači to je osnovni preduslov da ne može da se dolazi do bolesti. Imamo kiselu sredinu gde se stvara ćelija raka kao odbrambeni mehanizam za preživljavanje ćelija. Imamo alkalnu sredinu gde ćelije raka ne mogu da prežive.
Ovde se dešava da kada artemisinin dođe u dodir sa ćelijama koje su zaražene sa ćelijom raka koje imaju jako veliki procenat gvožđa, dolazi do oslobađanja kiseonika i do njihovih uništenja. Do njihovog uništenja, zato i deluje samo na te ćelije koje su zaražene. I ostaju zdrave ćelije, ostaju netaknute. Jel možemo nešto i preventivno da koristimo? Naravno, ovo je dijetetski suplement koji služi za opšte odbrambeno jačanje, povećanje opšte odbrambene sposobnosti organizma. Tako da ne trebamo čekati onaj zadnji trenutak kad je već gotovo, kad treba da se ide na operaciju ili već šta. Znači, treba krenuti sa zdravim životom, zdravim načinom ishrane, vežbanjem, podizanjem opšte obrambene sposobnosti organizma u svakom trenutku. Gledalcima savjetujemo da posete vašu Facebook stranicu, internet stranicu i da se o svemu raspitaju i da vas pitaju šta god zanima. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju i vas se zahvaljujem što ste bili. Hvala i vama. Moj gost. Evo i za vas ovo da imate... Preventivno, šta ste preventivno, dali, to tako? Je pšenična, ječmena, trava i trava lucerke. Kako ovo pijemo, kako znate u vodi? Znate šta, može da se pomeša u čaši vode ili može da se pomeša sa jogurtom, sa čašom soka, jednog limonadi. Jednog dnevno ili kako? Jedna kafena kašika dnevno. Hvala lepo, sve najbolje. Hvala lepo, prijatno. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Butik Nenikul. Nenikul. Muška, ženska i dečija garderoba po najpovoljnijim cenama. Samo kod nas možete naći Agres brand. Kupite kvalitetnu garderobu po pristupačnim cenama. Butik Nenikul. Stara Pazova. Priča po priča, tema po tema i ovo druženje polako privodimo kraju. Gledajte nas za 7 dana u isto vreme na istom mestu i u repriznim terminima četvrtkom i subotom. Hvala vam poštovani gledaoci na pažnji, hvala kolegama. Gledamo se za 7 dana. Svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.